небесе, да святися имя Твое, да приде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Pored velikog broja gostiju, ovom svečanom danu su prisustvovali i predstavnici grada Užica. A kako predstavnici opštine ističu, za nešto više od dve godine, od kako je Sevojno dobilo status opštine, mnogo je urađeno u cilju poboljšanja života u ovoj maloj opštini. Normalno je da može još više, nikad nije dosta, ali je urađeno dosta gledajući na prethodni period, prethodnih godina, kada ništa nije rađeno. Pa evo, za ove dve i pol godine smo uradili, ja mislim, negde oko 15 ulica smo asfaltirali. Nekih ima solidnih dužina. Znači, prvo glavnu ovu ulicu pored opštine, renovirali smo opštinu kompletnu. Ulica Krste Smiljanića je završena, ulica Braće Nikolića je završena, ulica Milića Kosjerovića je završena sa kompletnom zamenom infrastrukture. Stari cevovod je zamenjen, prošao gas. Takođe je urađen i veliki broj atarskih puteva, u ovoj godini je planirano asfaltiranje još 6 ulica. Urađen je vodovod Ršumovići, Republika Srbija svojom investicijom radi gore kroz Ršumoviće oko 2 km puta. Znači, a da ne kažem da vodimo kompletnu brigu o čistoći Sevojna, pored javnog preduzeća komunalno koji obavlja svoje delatnosti, mi brinemo o zelenilu, znači imamo javne radove, očistimo Sevojno i nadam se da su građani, da se to primećuje, da Sevojno više nije zaraslo kao što je bilo pre. Kako zamenik predsednika opštine Milivoje Jeremić dodaje, život starijih u Sevojnu nakon perioda od 2,5 godine je dosta bolji. Od sada će se nastojati da se mladima obezbedi mnogo kvalitetniji život. Kancelarija za mlade, razni sportski sadržaji samo su neki od primera do sadašnjeg rada na kojima se neće ostati.